Knjiga Formula života je zaista dosta promenila način razmišljanja, pre svega kod profesora koji su negde znali i možda verovali da taj sistem treba da bude primenjen, ali oni nisu bili ohrabreni. Međutim, kada smo i mi prezentovali rezultate, što iz Singapura, što iz ostalih zemalja koje su značajno promenile svoje matematičko razmišljanje na bolje, onda su i oni, čitavši to u Formuli života, promenili. Ono što je isto zanimljivo jeste da sam viđao ljude po raznim beogradskim kafejima, svoje kolege matematičare, kako knjigu Formula života čitaju prosto kao beletristiku, ne skidajući pogled sa nje, što nas je i dodatno ohrabrilo da nastavimo u tom smeru. Pre svega dobio sam posao predavača na najuticajnijem tehničkom univerzitetu u Nemačkoj. Oni su videli moj TEDx govor iz Novog Sada i rekli su želimo ovog momka da predaje na našem univerzitetu. Zatim sam dobio i drugi posao kao finansijski matematičar, radim u najuticajnijoj i najvećoj konsultantskoj kompaniji na svetu. Između ostalog, od 2013. izašla i moja četvrta knjiga, to je treći roman, gde sam koristio sve one matematičke postulate i začkoljice o kojima sam pričao na svom TEDx govoru. TEDx je bitno posetiti da biste iz prve ruke videli da sve vaše ideje, zamisli zapravo možda i žive negde, ali da je razlike između ljudi na bini i vas jeste što su oni imali hrabrosti i oni će vam dati preneti tu hrabrost i energiju da vaše snove pretočite u stvarnost.